Nova stvar, ali zapravo zavisnosti od ponašanja nisu nešto novo. Imamo odavno zavisnost od šopinga, kocka, zavisnost od seksa i tako dalje. Znači, te neke stvari koje nisu vezane za supstance, a isto pokazuju znake zavisnosti. Ovo jeste vezano za moderno vreme i za moderne tehnologije, ali Srbija tu ne zaostaje, nažalost, u ovom smislu za svetskim trendovima, mada nema nekih jasnih istraživanja, odnosno nema nekih istraživanja globalno za celu Srbiju. Ima individualno ko je radio neke, uglavnom nevladine organizacije koje su radile pojedinačno neke istraživanja, ali nemamo globalno podatke za Srbiju, međutim, prema broju javljanja klijenata vidimo da zaista ne zaostajemo za svetom u tom pogledu zavisnosti od interneta i zavisnosti od igrice. Vidimo pravu apstinencionu krizu kod tih osoba kada im se naglo ukine. Znači, internet, igrice i tako dalje, napada besa, napada plača, impulzivnosti, neprimerenih reakcija i tako dalje. Nema tačnog vremena, što bi rekli, ako troši 2 sata, onda je zavisnost, ako je ispod 2 sata nije. Ne, nego je to pomeranje vremenske distance. Znači, ako neko kaže ostaću sat vremena, ostane 3 sata, to je taj gubitak kontrole. Znači, ako se napravi neki dogovor, ne znam, 2 sata u toku dana i tako dalje, znači ako se taj dogovor poštuje, to onda i nije zavisnost. A ako se taj dogovor ne poštuje, probija, traže izgovori, zaobilazi se, i tako dalje, krišom se igra ispod kreveta na smartfonu ili tako dalje, znači onda je to probijanje tih granica i to zapravo predstavlja gubitak kontrole nad sopstvenim ponašanjem. I to nam je jedna od osnovnih karakteristika zavisnosti, gubitak kontrole. Ja mogu da razumem kao roditelj da je mnogo lakše tako zabaviti dete, da ne mora zvečka, ne mora ništa da se nosi, znači dovoljno je neki tablet ili smartfon. To u mnogome olakšava roditeljstvo, ali u mnogome otežava razvoj tog mozga deteta. Ok, ako je to za neku privremenu meru, ako roditelji to ne zloupotrebljavaju i to dete praktično po ceo dan visi sa nekim uređajem, onda je to neka privremena mera, ne znam, dok ide kod zubara pa da ne razmišlja o tome što je kod zubara i tako dalje, da vadi krv kod doktora i to je okej, podržavam, to nije problem. Znači, u ograničenim merama, u ograničenim nekim količinama nije toliki problem. Problem je kod dugotrajne upotrebe tih elektronskih uređaja, jer su studije pokazale da prekomerna upotreba kod dece smanjuje taj neki emotivni odgovor. Znači, deca imaju umanjen emotivni odgovor, imaju umanjenu empatiju, osjećaj za drugoga i tako dalje. Znači, to su studije pokazale na deci koja su imala prekomernu upotrebu elektronskih uređaja. Tako da, u svakom slučaju, ometamo razvoj tog deteta i to dete će negde kasnije u životu imati verovatno neki emotivni deficit u odnosu sa drugovima, u odnosu sa suprotnim polom i tako dalje. U okviru tih igrica koje deca igraju ima dosta nasilnih igrica, i to je pokazano opet negde još tamo 60. godina prošlog veka kad su još ti eksperimenti, da kažem, rađeni na ljudima bez neke ograničenja. Danas bi to bilo strogo zabranjeno i etički nemoralno
tako neki eksperiment voditi, ali to je eksperiment Bobo lutke. Kada su deca su prisustvovala nasilju nad Bobo lutkom. Ulazio je neki odrastao čovjek i s palicom udarao Bobo lutku. I dete je samo to gledalo. I onda kad se dete ostavi samo, jedno, drugo, treće dete, uglavnom većina dece je i samo ustajalo i udaralo tu lutku. Jer deca kopiraju, odnosno svi mi kopiramo ono što vidimo. I deca rade po obrazcu, po kopiji roditelja i tako dalje. Sad, kad je taj obrazac sa nekih video igrica nasilnih, game ubistava, maltretiranja i tako dalje, dosta krvi i tako dalje, sve ono što prodaje te igrice, zapravo ulazi u mozak te mlade osobe i ona isto tako pokazuje nekritički. Znači, ona nema doživlja o tome da je to neka povreda, da to nekom šteti, da to može da boli, da to, nego jednostavno reprodukuje ono što je videla, doživela u toku igrice. Tako da je većina tog nasilja vezana uglavnom za te neke vrste, obično tih visoko agresivnih igara. Prekomerna upotreba interneta sigurno neće obogatiti tu osobu ili povisiti IQ. Nije do sad rađeno nijedno istraživanje u tom smislu da li utiče na koeficijent inteligencije, ali u svakom slučaju pažnja te dece je skraćena. Sve u nekim kraticama i međusobna komunikacija LOL i ne znam, u tom smislu jezik je oskudniji i pažnja je kraća. Ne mogu, možda će za 5 ili 10 godina časovi u školi trajati 35 minuta ili 30, zato što deca neće moći da izdrže 45 minuta pažnje da održe i tako dalje. Znači, vidjet ćemo šta nam to donosi sutra, ali u svakom slučaju nisu neki pozitivni efekti. Koliko god bilo pametnih stvari na tom internetu, kad neko ciljano koristi internet u svrhu istraživanja, u svrhu nekog naučnog napretka i tako dalje, većina ljudi zapravo to ne radi. Većina ljudi to radi da bi upotpunila to neko prazno vreme, da kažem, dokolicu. Treba potražiti pomoć na vreme, treba reagovati. To šta treba uraditi, kao za svaku zavisnost, bez obzira od supstance ili od ponašanja, nije bitno, treba raditi na edukaciji. Treba krenuti od ranog nekog uzrasta i raditi sa decom. Čak i ako ti roditelji i tako dalje nekritički daju elektronske uređaje, postoji škola, postoje društveni klubovi, sportski klubovi i tako dalje, znači neke društvene institucije gde te mlade ljude možemo, da kažem, kanalisati u tom smislu traženja tog zadovoljstva ili traženja tih nekih novotarija, uživo, a ne na internetu. Znači, svaka ta mlada osoba kad, ne znam, ode na neki interesantan sport i tako dalje, šta smo imali u Novom Sadu, svega, ne znam, od mačevanja i tako dalje, njima to bude interesantno zapravo. Samo ne mogu da se sete svega toga od interneta, kad su stalno na internetu, prosto zanemare ta alternativna zadovoljstva.